nisam otišao juče u Novi Sad. A sad ću da vam kažem i zbog čega. Kao prvo, dobro jutro svima, dobrodošli u novu vožnju sa Sim Joy Max Z300. Fenomenalna mašina, fenomenalna za duga putovanja. Dobar je i za druge stvari, ali mislim da je ovo bila primarna namjena kad su planirali kakav skuter da naprave. Ja bih bar ovakav skuter napravio za duge staze. Evo ovako, šta se juče dešavalo? Vidite da mi je ukupna kilometraža 2437, 2438. Kad sam juče ujutru krenuo od kuće u onu vožnju do Valjeva koju ste vi gledali, kilometraža je bila negdje oko 2020, malo manje. Što će reći da sam ja juče u jednom danu napravio 400 km i nešto malo preko. E sad, kako je to izgledalo? Prvo sam otišao do Valjeva magistralom, pa sam se vratio do Beograda autoputem, to ste gledali, to imate snimak. I onda sam, kad sam tamo stao na benzinsku pumpu, rekao sam da samo hoću da sipam gorivo, da malo odmorim i da nastavljam vožnju do Novog Sada, zato što je ovo skuter koji vas tera da vozite i stojim pri tome. Međutim, video sam neke crne oblake u daljini, pogledao sam prognozu na telefonu za Novi Sad i video sam da upravo negdje u tom trenutku, bilo je negdje oko 10 ujutru, da počinje kiša i neka grmljavina, pljuskovi, neke oluje u Novom Sadu, neka čuda. I onda mi se stvarno nije vozilo po takvom vremenu, jer jednostavno niti sam ja imao kišnu opremu, niti ovaj skuter ima dovoljno dobre gume u ovom trenutku. Čak su mi i u salonu kad sam ga uzeo rekli da izbjegavam da vozim po kiši ako baš ne moram. Tako da sam ja lepo okrenuo i htio sam prvo da idem kući, međutim u Beogradu je bilo sunčano i ovamo na ovu stranu je isto bilo relativno vedro. I onda sam ja bio u fazonu, ok, što bih išao kući kad je ovako lepo vreme, vozi mi se i dalje, idem da se vozim. I onda, nažalost, baterije više nisam imao, tako da, loše planiranje, izvinjavam se. I onda sam ja onako bez kamere, bez snimanja, otišao pored Avale do Kosmaja, pa se onda vratio nazad. I tu je isto bilo, ne znam ja koliko, 100 kilometara. Pa sam se još malo tu vozio po gradu, pa sam posle popodne imao da završavam neke obaveze, da idem u neke nabavke, da idem po neke pakete, neka čuda. I ja sam ukupno juče, kažem vam, prešao oko 400 km. I sad, moram da budem iskren, osjetio sam jednu posljedicu, a to je bol u, kako bih rekao, debelom mesu. Jer jednostavno to je bilo koliko, 4-5 sati sedenja na sedištu, kakvo god da je, koliko god da je udobno, sa možda 2 ili 3 kratke pauze i stvarno mišići su počeli da me bole od tog sedenja, od konstantnog pritiska. Tako da, ok, jeste sedište udobno, ali opet bilo bi vjerovatno pametno praviti malo više pauza i malo se ili češće ili malo duže odmarati. Pogotovo tako ako planirate da vozite pola dana i više. Ali što se tiče same vožnje, sve ostalo nemam apsolutno nikakvu zamjerku. Znači, sjajna stvar za dugu vožnju. Nego šta ćemo mi danas? Mi ćemo danas da idemo, kao što ste vjerovatno vidjeli u naslovu, jer moram da napišem zbog YouTube-a, zbog algoritma, zbog svih tih gluposti, ne mogu da to održim kao iznenađenje. Idemo do Zlatibora. Nikad tamo nisam išao skuterom, nikad nisam imao vremena i nikad, iskreno, nisam imao skuter koji me zaista vuče na tako neke duge vožnje. Sad imam, bar na par dana. Tako da idemo do Zlatibora. Naravno, do Zlatibora može da se ide novim autoputem, međutim to je dosadno. I tu ćete samo da slušate onu buku od vetra, ovako će bar biti malo manje brzine. Idem Ibarskom magistralom, znači Lazarevac, Ljig, Gornji Milanovac, Preljina, Čačak, Užice, Čajetina i to bi trebalo da bude to. A za povratak ćemo da vidimo, možda se opet vratim autoputem, možda i ne, možda preko Valjeva, ne znam, vidjet ću. Ali eto, shvatio sam da imam dovoljno vremena sad na ovom mini godišnjem odmoru. Juče sam išao do Valjeva i vratio se i bio sam u Beogradu negdje u 10 ujutru, tako da dan praktično tek počinje. Znači, nema potrebe da se plašim da planiram neku malo dužu turu.
E sad, pošto ja imam i dalje samo dve normalne baterije, imam ovu još jednu staru koju sam uzeo čisto kao neki backup za svaki slučaj. Ja ću da malo gasim kameru, malo da palim, malo ćemo da prekidamo snimanje. Naravno neću snimati ceo put do Zlatibora, to bi bilo malo glupo, da ne smaram ni vas, a i da sačuvam bateriju. Tako da se mi vidimo ponovo negde na magistrali, pa da vam kažem kakav je put i šta se dešavalo. Ćao! Ja ovako vozim od kad sam krenuo iz Beograda. U Meljaku i u Stepojevcu, tamo gdje je baš ono striktno 50 na sat, tu sam usporio i to je to. Javljaju mi se ljudi, odmah respekt kada vozim ovako nešto. Nema zezanja. Dobrodošli u vazdušnu banju Vreoci. Duboko udahnite i zadržite vazduh narednih 5 minuta. Koliko smrdi. Ništa, htio sam malo da se uključim ponovo jer ja vozim, ništa se ne dešava, ovako je sve vrijeme, znači kolona ide u suprotnom smeru. Ajde malo da vidimo, samo da li se vidimo. Hvala, divni ste. Ja bukvalno tempomat zaglavio i vozim 90-100, što je malo preko ograničenja, ali oprostit ćete mi, jer stvarno po ovakvom putu i sa ovakvim skuterom bio bi greh voziti 80. Da je svaki dan ovakav. Ali dobro, evo, mislim, koji je recept? Recept je da krenete radnim danom u 7 ujutru iz Beograda. Niko drugi ne ide iz Beograda u to vrijeme i onda imate ceo put, ceo smer samo za sebe i možete da vozite kako vi hoćete. Da, inače zaboravih da vam kažem, u prethodnom snimku, kad sam išao do Valjeva i nazad, vidjeli ste da sam sipao gorivo na OMV-u i da sam izračunao potrošnju od 3,01 ili 3,02, tako nešto. Nakon toga sam ponovo krenuo, kažem, u taj nastavak vožnje. Prešao sam nekih isto još 150, možda i celih 200 km i ponovo sam izračunao potrošnju i bila je 3,02, ponovo isto. Tako da očigledno ovom skuteru jako prijaju ove brzine od oko 100 na sat, između 90 i 110. To je za njega perfektno. Po gradu bi trošio više, naravno. To je normalna stvar, mislim, za bilo koje prevozno sredstvo koje radi na neko fosilno gorivo. Samo čekam kada će da počne da mi generiše gorivo i da mi puni rezervoar. Majke mi. Da, inače, samo za evidenciju, kad sam krenuo od kuće jutros, kilometraža je bila 2425 km. Tako da sam, evo, upravo prešao 60 km i malo preko toga. Pa da vodite i vi evidenciju ako vas interesuje. Ja ću ostaviti ovu ukupnu kilometražu na displeju. Trip nije baš validan zato što sam trip poništio juče kad sam sipao gorivo i od tad sam prešao nekih još 30 km juče. Znači to ne računamo. Resetovat ću ga ponovo kad budem sipao gorivo. To će vjerovatno biti tamo negde, pa možda i na samom cilju. 90-95, neće da pretičem ovoga, čovjek ima valjevske tablice, vjerovatno će da skrene desno tamo u ćelijama, tako da ništa ljudi, gasim ponovo malo kameru zbog baterije, pa čujemo se, vidimo se, ajde. I dalje sjajan put, i dalje nigde nikoga nema, naišao sam na neki udes na magistrali, malo pre možda par kilometara, otprilike je neko hteo da skrene levo ili desno, pa je naglo zakočio, iza njega nije gledao i bam, u zadnji deo. Sad, ko za inat, napred je bio automobil, a pozadi je bio kombi. Tako da je automobilu zadnja polovina uništena. Nadam se da su svi dobro. Sad me je pretekao jedan kolega na motoru i video sam novu foru. Znači, nije jedina stvar koja se koristi da se izbjegnu kamere i slične stvari. Nije jedina stvar stavljanje sajle koja kao slučajno padne preko zadnje tablice. Ovaj je imao preko tablice neku zamućenu foliju ili staklo ili tako nešto. Tako da verujem da kada neka kamera pokuša da ga uhvati, da
da nema šanse da to snimi kako treba, a on uvek može da kaže od vlage se zamutilo, sad ću da skinem, da obrišem, stavio sam kao zaštitu da mi ne izblede slova, jel da? Dobra fora. Ne podržavam uopšte, ali dobra fora. Dobro, došli na teritoriju opštine Ljig. Aha, stiže i policija, vjerovatno na mesto saobraćajke. Još jedna kafana koja je propala od kad je autoput otvoren i od kad su svi kamioni krenuli autoputem, a ne magistralom. Ko zna koliko je takvih kafana zatvoreno. I tako idemo dalje. Uživam u pogledu. Žao mi je što nećete i vi moći mnogo da uživate jer nije baš svodljivo da mi kamera bude uključena celim putem, ali ajde malo još, evo da vam pustim još minut. Da, taman da vam kažem šta mi se desilo, uletela mi je neka buba ovdje ispod rukava od jakne, zaglavila se tu i verovatno je malo ispustila neki svoj bojni otrov i onako malo mi je iritiralo, svrbi, peče ruka, ali ajde, valjda nije ništa opasno. Stegnuo sam zube i vozim dalje. Mislim, to se dešava kada stavljam rukav preko rukavice, a ne obrnuto, ali ajde, šta da radim, tako mi je i udobnije, a i da mi malo ulazi vazduha, da me hladi. Mnogo me više nervira kada malo otvorim vizir na minut, ostavim ovaj sunčani vizir i onda mi ispod njega uleti buba između sunčanog vizira i donjeg dela kacige i tako mi se tako tu uleti i zaglavi se. To me nervira. I to ne mogu da verujem da uspe da pogodi toliko mali prorez. Strašno. Danas me bube malo manje udaraju nego tokom jučerašnje vožnje, verovatno pošto je još uvek relativno hladno na polju, pa i dalje nisu postigle radnu temperaturu, nisu se aktivirale, ali čim malo bude otoplilo, očekujem da će da krenu da udaraju kao blesave. Znači, juče mi je vizir bio tako zamazan i toliko prljav od svih tih buba koje su me udarale i koje su se tu razmazivale, to je bilo strašno. Čačak pravo, to nama treba. Aranđelovac, Belanovica levo, to bi bila možda zanimljiva tura jednom da se napravi, da se vratim preko Aranđelovca do Lazarevca, tu je mnogo lep put, i onda od Lazarevca nazad za Beograd. Možda i to napravim jednog dana, ko znam. Ok, ja ću sad polako da uđem u Ljig za neki minut, tako da vožnja kroz naseljeno mesto nije ništa specijalno zanimljivo, pa ću ponovo malo da se isključim, pa se ponovo vidimo tamo negde dalje na putu. Prošao sam Ljig, prošao sam skretanje za Rajac i sad nailazim na jedan prelep deo puta sa prelepim krivinama. I ja jednostavno moram da uključim kameru da malo i vi ovo gledate, koliko je ovaj put lep za vožnju i koliko je ovdje uživanje voziti, pogotovo od kad je autoput otvoren, od kad je sve od saobraćaja otišlo na autoput sa magistrale. Ovaj deo je stvarno postao savršen. A to vam je na nekih 100 km od Beograda. Ravan, širok, dobar asfalt. Sjajno. Pri ovako nekim normalnim brzinama od 80-90 vi možete da ovdje uživate u potpunosti. Stvarno ne znam, a usput pogledajte okolo, pogledajte kakva je priroda. Savršenstvo. Znači, ovaj displej ima senzor koji je baš osjetljiv na promjenu, na prelazak iz svetlosti u senku, na to kada sunce zađe za oblak, i prilično često menja ovako iz svetlog u tamni režim i obrnuto, ali dobro, kad se naviknete nije problem. I inače, jedna stvar koja bi mi onako bila zgodna na ovom skuteru, s obzirom na poziciju ovih tastera za upravljanje displejem, ovaj M i S taster,
koji su prilično nezgodni onako da se dohvataju ovdje. Voleo bih kada bih tu na kormanu imao neki točkić, neki joystick, tako nešto kojim bih mogao da sjajno, kojim bih mogao da upravljam podacima i time šta se prikazuje na displeju. Eto, to bi mi bio onako jedan zgodan dodatak. Čisto kada hoću da sad recimo menjam između total i trip kilometraže, da vidim koliko sam prešao od sipanja goriva, koliko ukupno i tako dalje. Eto, bilo bi mi zgodno. Ljudi moji, kakvo je uživanje voziti ovaj skuter, pogotovo po ovakvim putevima. Koliko se lepo on ponaša u krivinama, kako je lep osjećaj. Ne znam da li sam vozio nešto na čemu sam se baš ovako osjećao. Ok, TG 400, ali on mi je nekako više za onu agresivniju, avanturističku vožnju, a ovaj mi je za ono fino, lepo krstarenje otvorenim putevima uz povremene ovako lepe i prijatne ulaske u neke malo veće krivine. Sasvim korektnom brzinom, da se ne lažem. Mislim, vozim malo preko ograničenja, tako da nema potrebe brže od ovoga. Evo, ovdje je 60 ograničenje u ovoj krivini, ali on ulazi lagano sa 85, može i brže, bez ikakvih problema. Samo kažem, nema potrebe da to radim, neću da bespotrebno rizikujem. Meni je sasvim lepo i ovako. Kako ono rekao smo, pamet u glavu, oči na put, ego kod kuće. I to je to. I tako, divne krivine. Idem još malo ja da uživam, pa se mi ponovo vidimo malo dalje. Malo nas je ovaj kamion smorio u posljednjih par kilometara, ali evo sada duple trake, krećemo polako uz rudnik. Ovdje su neki radovi na putu, tako da se vraćamo u jednu traku. Ali mislim da neće dugo trajati, mislim da ćemo se ubrzo ponovo voziti u dve trake, mada nije ni potrebno, idemo 90. Meni je ovo skroz u redu brzina, 6000 obrtaja, 90 na sat uz rudnik, tempomat. To je to. Mislim da sam postao dosadan ponavljajući da je ovo sjajan skuter, ali sjajan je za ovakve vožnje, za ove brzine. Trenutno je ovo ozbiljan kandidat za vožnju u kojoj trenutno je ovo najgori put u Srbiji. Trenutno je ovo ozbiljan kandidat za vožnju u kojoj sam najviše uživao ikada, ali je desna traka katastrofa. Sad ne znam zašto vozim desnu traku, niko me ne tera. Čačak pravo. Dobro, samo ćemo da malo ovdje usporimo. Ovdje je parking, autobus na putu, da neko ne izleti. To je to, možemo dalje. Sad, posljednji put kad sam se spuštao sa rudnika, to je bilo kad sam išao kolima u Čačak na neku svadbu i prekoračio sam brzinu i zaustavili su me. I prvo htjedoh da kažem da mi nije, ja sam čovjek koji je uzbrdo vozio 90, a sada nizbrdo vozi 60, ali možda se i on plaši isto tako neke situacije. Ali 80 je ograničenje, zašto vozimo 70? Ovo će još malo da smanji potrošnju. Ja i onako mislim da je meni ova baterija pri kraju, tako da bi možda bilo pametno zameniti je uskoro. Ali ajde da još malo nešto snimimo, pa ćemo da je menjamo. Sad već malo počinje da se osjeća i vrućina. Valjda je sunce dovoljno visoko, nema više, mada ima i zelenila okolo, ali odjednom sam osjetio da je dosta toplije nego što je bilo. Možda je sa ove strane rudnika neka druga klima. Što bi ovdje bilo lepo imati kuću. Genijalno. Ovdje imamo i fudbalski teren.
FK maslačak. Ne, nije ovo maslačak, koji je neko žuto cveće, lupio sam. Učinilo mi se da je maslačak, ali pun teren cveća. Tamo, naiđe isprekidana linija, ide neko u susret. Ništa, sačekat ćemo. I, na primjer sad. To je to. To je jedino što se od njega očekuje na ovakvim putevima i on to ispunjava bez ikakvih problema. Idemo dalje. Javljam se ponovo kad bude nešto zanimljivo. Idemo dalje. Kratka pauza na pumpi gotova. Kupio sam kafu, vodu, nešto slatko, zamenio bateriju. Tako da će sada ove baterije da se pune, odnosno jedna se puni, jedna je već napunjena. Da imam neku alternativu. 8:20. 2562 km, što će reći da smo prešli nekih 140 više manje od polaska jutros. Inače sad sam u Gornjem Milanovcu, da, to vam nisam rekao, ako već niste prepoznali sami. Sjećam se jednog sastava koji sam pisao u osnovnoj školi. Trebalo je da opišemo svoje letovanje, naravno, prvi sastav nakon letnjeg raspusta. Ja sam od celog sastava možda 80% potrošio na opis puta od Lazarevca do Crne Gore, recimo do Petrovca. I sjećam se dela u kome sam rekao, prolazimo kroz Gornji Milanovac, grad nad kojim nebo podupiru dimnjaci mnogobrojnih fabrika. Tako da, nažalost, deluje kao da su neke fabrike propale od te 96. 7. godine kad sam već to pisao. Štetam. Ali da, to je bio moj nivo izražavanja. Nikad od mene neće biti književnik. Pisao sam ja i neke pesme posle i to. Čak sam napisao, ja mislim 92. ili 3. ili to je bio 2. ili 3. razred, znači ne, lupio sam 94. 5. Trebalo je svi učenici u svim školama da napišu sastav ili nešto pesmu na temu, kako je beše tema bila, krik dece za svet bez rata, za život pun boja, za nebo puno boja, tako nešto. I ja sam napisao pesmu od jedno 6-7 strofa i odabrana je za najbolju u Lazarevačkoj opštini i pročitao sam tu pesmu na platovu ispred Skupštine u Lazarevcu tokom neke manifestacije, da li je bilo dani za decu ili tako nešto. Tako da bio sam ja u stvari talenat, bio sam, samo ne znam šta mi se dogodilo u međuvremenu. A dobro, ovako neke pesme i sa muzikom, pošto da sviram klavijature i to sam pisao isto tokom gimnazije, ali sam primetio da za pisanje tako nekih pesama moram da budem nesrećno zaljubljen. Tako da u posljednjih 15 godina ništa od pesama, nažalost. Ili na sreću, šalim se. I izlazimo iz Gornjeg Milanovca pa da vidimo šta će dalje da se dogodi. Dalje će da se dogodi neka Preljina, vjerovatno, pa onda neki Čačak i neko Užice, pa polako onda istižemo do destinacije, ali do tada ima još da se vozi. Eto, to je bila kratka priča o mojim umetničkim dostignućima u svetu književnosti i muzike. Ja nastavljam dalje, također jako lepim putem, nešto sporije nego što bih voleo, ali dobro, i ograničenje je takvo kakvo je i ovi kamiončići na putu, šta će, imaju i oni ljudi pravo da voze. Ako iz Gornjeg Milanovca ovako pretiče ovdje, onda smem i ja. Plašim se policije, ali kad lokalci, šta sad ovaj radi? Aha, skreći desno. Kad lokalci onako voze, onda mogu ja bar približno tome. Nije ovo skuter za vožnju 60 na sat.
jako veliko uživanje je voziti ga, verujte mi. Toplo preporučujem, bar da ga uzmete na nekoliko sati da ga testirate i da vidite kakav je, a onda odlučite sami da li je to prava stvar za kupovinu. U ovoj kategoriji do nekih 300 kubika za ovako neka iole duža putovanja, ja mislim da je ovo sjajna stvar. Sad ja malo eksperimentišem ovim krivinama, malo držim onu neutralnu poziciju, malo radim ovaj counterbalance, gledam šta mi više odgovara. Zavisi od slučaja do slučaja. Nekako ja se osjećam sigurnije kad sam ja uspravan, a skuter guram od sebe. Znam da postoje ljudi koji su u fazonu, zna se kako se skreće, zna se kako se obara motor, kako se naginje telo. Ok, ja imam malo problem sa tim povratnim glagolima, zna se, valja se, ne sme se, ne radi se i tako dalje. Ja ipak mislim da je to sve više manje individualno i da svako radi kako hoće. I sad imamo jedan problem. Vidite kamion na početku kolone. I sad vi kažete šta više ovaj sa kamionom davi. Ali ne vidite ispred kamiona Chevrolet koji vozi 40 na sat i koji je napravio celu ovu kolonu. Retko kad na magistrali ovi veliki kamioni, ovi šleperi naprave zastoj. Uvijek je to neki Chevrolet, Fiat, Polo, nebitno koji je model, ali po pravilu je to neki autić koji vozi neko ko otprilike izađe na put jednomesečno da ode do prodavnice i da sipa gorivo. I evo sad on vozi 50 na sat ovim delom ovdje. Kolona se samo povećava. Strašno. Sad dobra stvar je što smo mi smo na motoru, ali nećemo moći da preteknemo dok kolege ne prođu. Ajmo sad malo da vidimo koliko možemo. Kad bi drugi prestali da ubrzavaju dok ja pretičem, to bi bilo sjajno. Ništa, čekamo sljedeću priliku. I tako. A dobro, dosta smo vozili 90 na sat. Mora malo prosječna brzina da se smanji. Što je zanimljiva kuća. Bar gornji deo, donji je katastrofa. Ali ovo što se vidi je sređeno da se vidi. Ajde, sad je 80, valjda će i onaj sa Chevroletom malo ubrzati. Ne, i opet 60. Kao ljudi moji. Strašno. To je zlikovac koji nam radi sve ovo. Što ima dobru sirenu. Za to je potrebno ipak malo više konja i kubika nego što ja imam. Ja ću se zadovoljiti time da se još malo vozimo iza ovog kamiona. I ništa, ajde da vas ne smaram. Javljam se ponovo tamo negdje kad izađem iz gužve. Izlazimo iz Čačka, prošli smo ovu obilaznicu ili šta god da je to bilo. Pogled prelep. Put lep, vozimo oko 80, što je meni super, put je prelep, kao i ambijent. I sad ponovo može da se uživa u vožnji. Malo nerviraju sa ovim ograničenjima, 60, 80, 60, gdje god ima sporedni put, oni stave 60 ograničenje, mislim, ajde bre ljudi. Zašto ljudi na glavnom putu moraju da usporavaju jer neko ko ide sa sporednog puta nije naučio u autoškoli da treba da stane? To mi je isto nelogično i u Beogradu, recimo, ima na nekoliko mesta raskrsnica, jedna ima stop, a druga ima ležeće policajce.
da bi ljudi usporili ako neko prođe kroz to bez zaustavljanja. Pa mislim, strašno. Malo me je umorila ova obilaznica ili šta god je bilo ovo kod Čačka dok sam izašao iz ove gužve. Sad ćemo da vidimo pored Užica kakvo će da bude stanje. Ali ja sam sve više i više odlučan da se vratim autoputem. Jeste da ću da platim putarinu, a jeste da neću baš uživati u toj vožnji od 100-120. Ali šta da radim? Idemo levo, je li tako? Putokaz za Požegu. A da je tamo i Zlatibor, to morate da znate na pamet. Užice 48 km, dobro. Da, dobro, ja računam još nekih sat vremena vožnje do Užica, tako nešto. Dobra stvar je što ovaj kamion ispred nas prilično korektno vozi, 80, da. Ovčarsko-kablarska klisura, predeo izuzetnih odlika. Slažem se. 8.51, znači nekih, koliko, 2 sata vožnje otprilike. Od kad sam krenuo od kuće i kilometraža je 2596, koliko sam rekao da je bilo 2425 kad sam krenuo, znači 170 km vožnje. Joy Max se ponaša sjajno, ja se osjećam sjajno, za sad nemam nikakve fizičke tegobe, nisam ni nešto umoran posebno. I što je smešan kamion. Da li ti možeš sa tom Škodom bezbedno da pretekneš pred krivinom, a? Dobro, imao se sreće. Ovdje beše ova brana gdje je, tu je negdje bio znak, nekada davno, zabranjeno osmatranje, snimanje, fotografisanje, a ja sad upravo to radim. Sram me bilo. Koliko ima žabokrečine, čoveče. Ne znam da li vidite od ove ograde. A meni je malo sad nezgodno da se podižem i da ustajem dok vozim po ovim krivinama. Ali dobro, valjda ste vidjeli. Ali lepo je ovako sa fotografske strane. Baš mi se sviđa. Pokušavam malo da vam snimim koliko mogu, a da i dalje gledam u put. Evo sad. Sad ste vidjeli sigurno. Baš je lepo. Mislim, ne djeluje kao da je lepo za kupanje, ali lepo je ovako za gledanje i za slikanje. Planine, kotline, klisure, reke, jezera, sve imate. Vaše je samo da uživate i da se trudite da zadržite pogled na putu koliko je to moguće pored svega ovoga što vas okružuje. Ali stvarno sjajan put i sjajan predeo. Mnogo mi je žao što nemam više slobodnog vremena i što ne mogu češće da se vozim po ovako nekim delovima Srbije. Jer vjerovatno je i vama već dosadilo konstantno po okolini Beograda. Ja iskoristim priliku kada imam tako neki manji godišnji odmor, pa tih par dana ako je lepo vrijeme i ako imam ovako na raspolaganju neku dobru mašinu da napravim neku malo dužu turu. I ovo mi je, ja mislim, bila jedinstvena prilika da ovoliko daleko odem. Ovo će mi biti, ja mislim, do sad najduža vožnja ikada u jednom danu. Prelepo.
Mogli su i neku lampicu staviti u njega. Ali dobro. Nije bio predugačak. I tako, ovčarsko-kablarska klisura nije razočarala. Dobro je da ovi kamioni voze normalnom brzinom, inače bih se iza njih smorio, a teško je ovdje preticati, em je puna linija, em je usko, krivine su, uvek neko može da naiđe u susret, tako da čak i nešto onako ilegalno preko pune linije teško bi bilo izvodljivo, a da to bude bezbedno. Inače, kad sam stao na onoj pumpi u Gornjem Milanovcu, svesno sam kupio i platio kafu 260 dinara, onu malu u limenci, flašu vode 120 dinara i KitKat, ne znam, 100-120 isto. Da ne bih to isto na Zlatiboru morao da platim 5000 dinara, obezbedio sam se na jeftinije mjesto. Ja sam očekivao da će mi do Užica trebati oko sat vremena, pa dobro, ovom brzinom možda i hoće, ako ne budemo nešto mnogo usporavali. Ali ajde, vidjet ćemo kakav je nastavak puta i kakva će biti situacija u saobraćaju. Ovčar Banja levo, mi idemo pravo. Sad mi baš bije sunce u oči ovdje od ovog displeja, tako. Ovo je lep tunel. Ali put u njemu nije baš lep. Ništa ljudi, ja ću vjerovatno za ovim kamionom voziti do izlaska iz klisure, tako da nemate šta mnogo da vidite, a bilo bi baš predugo da snimam celu vožnju, pa makar to bilo i samo zbog okruženja i zbog pogleda. Tako da ponovo prekidam snimak i vidimo se ponovo u nekom drugom trenutku. Moramo malo i ovo da snimimo 3 slovenačka bajkera koja su me upravo obišla, pretekla zapravo. Veliki pozdrav za kolege, ako gledaju kojim slučajem ovo. Ja mislim da mogu da uđem ovdje sad iza njih. Ja ću samo da odem u desni deo trake, da vozimo levo, desno, levo, desno. Da vidimo kakva je situacija, može idemo. Malo da mu protegnemo noge, opet da malo i on osjeti brzinu. I ne pokušavam da ih stignem, ne pokušavam da vozim kao oni, nemojte da mislite da je to u pitanju, samo malo. A da li su normalno? Strašno. Samo malo da protegnemo noge Simu, da se malo i on, da malo prodiše. Ubila ga je ova brzina od 50, 60, 70. Ja mislim da mi treba da idemo ovamo. Nema ni jedan putokaz za Zlatibor, ali čini mi se da je ovo put. Desno bih vjerovatno ušao u neko naseljeno mjesto. Da, Užice pravo, to je to. Kolege bajkeri idu desno, ja idem pravo, nemoj da izađeš, ja nisam sa njima. Ok, prošao sam Požegu, idem polako prema Užicu i čujemo se mi ponovo. Uspeo sam nekako da izađem iz one gužve na ovom putu ka Užicu, ali koliko mi deluje upadam u novu gužvu. Tako da će da bude veselo. Taman se ponadam da ću moći da vozim normalno ko čovjek, ali ništa. Ovdje ide isprekidana linija, opet koliko ja vidim, ali džabe ide kolona u susret, kamioni, čuda. Tako da će to teško moći da se izvede. Može sad? Može. Pa dobro, došli u grad Užice, zvanično. Ajmo Simo, da vidimo šta možeš. Može, on može.
baš da preterujemo sa brzinom i zbog ograničenja i zbog policije za koju ne znam da li stoji ovdje, ali baš ne moramo voziti ni 50 na sat. Prošao sam Sevojno i idem polako prema Užicu. Put i dalje savršenstvo. Izodilazio sam neku tamo kolonu, neku gužvu, tako da sad mogu ponovo lepo da vozim. Stvarno ljudi, ovo je uživanje. Mnogo mi je žao što ranije nisam ovu vožnju napravio i mnogo mi je žao što nemam više vremena da češće pravim ovakve vožnje, kao što sam već i rekao. I ponovit ću to vjerovatno ko zna koliko još puta. I malo pre sam prvi put video putokaz za Zlatibor, tako da to je znak da se približavamo. I ponovo upadamo u gužvu, ko bi rekao. Dobro. Ne znam koliko još imam ni kilometara, ni vremenski do cilja, ali dobro, sad kad prođemo Užice trebalo bi da bude relativno brzo i lako. Evo ga, Zlatibor pravo, Užice centar desno, nadamo se da će da veliki deo ove kolone ode u centar. Mada novosadske tablice, opet novosadske, nema mnogo Užičana u ovoj koloni, to je problem, tako da vjerovatno svi idu na Zlatibor. Ali dobro, šta da se radi, to je dozvoljeno. Ok, sad ćemo malo sporije. Ček, ja idem pravo, tako da za malo da se, da, desno je centar. Zlatibor 23 km, super, to će brzo da prođe. Jedan pogled na Užice, koliko je to moguće odavde. To je to. Šta ste vidjeli, vidjeli ste. Šta da radim, moram da gledam kuda vozim. Ovdje ima nekih kamera za merenje brzine. Jao, vidi, gdje su je stavili, dobro. Ili je vidite? Blic. Ali ne vidiš mi tablicu. A možda ovo snima ove što idu u onom smeru, pa od pozadi. Ok, dobro je znati kad se budem vraćao da ne stigne Eurosumaru neka kazna. Joj, znači, vozio bih, gledao bih okolo, vama bih snimao sve ovo okolo što ja vidim, ali džabe, ne mogu ni da se okrenem toliko. Žao mi je što ne ponesao Insta360 kameru, napravila bi neke lepe kadrove ovdje, ali ne znam ni gdje bih je montirao, pošto je ovdje malo nezgodno zbog ove gume, mada moglo bi to da se stegne, ali onda bi se guma oštetila i neću to da radim jer nije moj skuter, pa ipak bih da ga vratim u stanju u kome sam ga i uzeo. I ponovo prelep put. Super je što ima dve trake u ovom smeru. Nije kao da mi trebaju u ovom trenutku, ali za slučaj da je ovdje neka gužva, može lako da se prođe. Još jedan tunelčić. Nigde kraja krivini, još malo ćemo da se vratimo nazad za Užice kako je počelo. Ajde. Mnogo si lud. Izvinjavam se što te smetam. A dobro, brži od mene, šta da se radi. Zbog ovoga je super imati dve trake. Sad pitanje je kada se budem vraćao, ako isto takav kamion bude išao nizbrdo, ali dobro, kad ovako sporo vozi, ja vjerujem da i preko duple pune nije baš toliko strašno. Čekaj da malo zatvorim ventilaciju. Pih. Sad ću malo ja da usporim jer od ove prašine može i put da bude malo klizaviji vjerovatno. Evo bre, odvratno. Taman pomisliš, došla si u prirodu, među četinare, na čist vazduh.
sad već može ventilacija ponovo da se otvara. Ja ovih 90 na sat ne osjećam, verujte mi. Kako mi se sviđa ovaj skuter. Neću da ga kupim, ako ste na to pomislili, jer naručio sam novi skuter, nije ovaj, čekam da stigne, bit će uskoro, nadam se, ali kada bih sad ponovo kupovao nešto u ovom rangu, u ovoj kategoriji, ovaj bi bio, ja mislim, favorit. To sam, čini mi se, rekao i u nekom prethodnom klipu i ponavljam to. Od svega što sam do sad vozio, Zontest 350e, Joyride 300, ADX 300, ADX TG4, ADX TG400 i Joymax, ovo je za sad najbolja stvar koju sam vozio. Što se dešava, zašto usporavam ovako? Vojna policija, ok, ja s njima nemam ništa. Sad već dolazimo u neku lepu prirodu. Ovo mi se već sviđa. Čekaj malo da otvorim kacigu da mi uđe malo i ovog vazduha. Jako lepo. Jako lepo. Samo da vidim putokaz šta kaže, Višegrad, Podgorica, Rožan, što će reći da ja vjerovatno idem pravo i dalje. I naravno, kao i uvek, kao i na magistrali, nije kamion taj koji pravi kolonu, nego automobili ispred kamiona. Grad Užice nam želi srećan put. Hvala lepo. Dobrodošli u Čajetinu. Još malo pa stižemo, ja bih rekao. Evo, ima tamo neka tabla šta kaže Zlatibor, koliko još? 13 km. Ok. Prilično je toplo, tako da je to super, plašio sam se da će biti, ali ajde vidjet ćemo kad se popnemo gore. Ja imam samo ovu letnju jaknu, tako da nemam ništa drugo da obučem, ali ne bi trebalo, mislim, ipak je polovina juna, kraj juna, još malo. Ako je u Beogradu 36, na Zlatiboru može da bude bar 26. I ovaj Joymax ima isti problem kao i ADX 125 i 300 sa displejem. Kada je sunce ovako iza mene, jako teško vidim šta je na displeju. Ajde, ove velike brojeve, ovu brzinu, to i mogu nekako da razaznam, ali sve ovo što je sitno, teško. Pa ljudi moji, dobrodošli u raj na zemlji. Bar dok ne uđemo u onaj nekadašnji deo raja koji je zabetoniran i koji je zazidan i okupiran zgradama, hotelima i tako tim stvarima. 9:42. Znači ja putujem više manje 3 sata. Ajde da zaokružimo. Kilometraža 2662. Koliko sam rekao da je bilo kad sam krenuo? 2425, jel tako? Znači nekih 200, pa ajde, bit će otprilike 250 km kada stignemo. Savršena vožnja, bez ikakvih problema i sa skuterom i sa mnom. Čuk. Šta da se radi? Joymax se pokazao sjajno. Sad će, kada stignemo na Zlatibor, da dobije zasluženi odmor od celih 10-15 minuta, kao i ja, i onda lagano krećemo nazad. Šta kaže ovdje? Zlatibor, pravo. Dobro, idemo pravo. Dobrodošli na Zlatibor. Ima malo kamenja na putu i pored puta od nekih povremenih odrona, vjerovatno. Tako da je možda meni pametnije da držim levu traku. Sad ja ću imati jedan jako veliki problem.
a to je da odaberem jednu sliku za YouTube. Jer stvarno sad počinju prelepi kadrovi i ja ne znam stvarno šta izbaciti od svega ovoga. Zato i držim kameru uključenu non stop. Pa nek ide i baterija, nek ide sve. Valjda će izdržati do vrha. Ali dobro, ne bi trebalo da imamo još mnogo, možda nekih 5-6 km i to je to. Zlatibor i dalje pravo. Čajetina desno. Ne znam šta je ovo crno na putu, da li je neko ulje prosipao. Bolje da ja idem levom trakom. Iz ovog kamiona nešto curi. On vozi beton, tako da vjerovatno je samo voda, ali prljava voda, tako da ne bih baš da vozim po njoj. Tunel Palisa 220 metara. Zlatibor, turistički centar, dobro došli. Sada vidimo gdje ćemo mi da napravimo neku pauzu i da malo odmorimo, a možda ovamo desno. Ne, ovamo je Hotel Palisad, verovatno. Sad ću da vidim. Ne znam ni ja gdje. Aha, još pravo je centar. To sam hteo. Za malo da napravim pogrešno skretanje. Evo ovdje put baš i nije najbolji. Ali vidim da ga sređuju, vidim da menjaju asfalt traku po traku i kako je neravno. Strašno šta prave od planine. Samo zidaj, samo diži, samo betoniraj. Katastrofe. Ništa, ja ću sada skrenem ovdje negdje, na primjer levo. Aj, ti si morao baš levo. A, ovo je kružni tok, ok, dobro. Sad ćemo da vidimo gdje ćemo. Ajmo desno. Hoću samo da stanem negdje da napravim neku lepu sliku. Tamo u centru neće biti lepe slike, to znam sigurno. Hteo bih ovako neku livadu i neku šumu u pozadini. A onda ću ovdje da sipam gorivo, super, taman 3 crte još imam, ali taman da se ovdje lepo dopunim pre nego što krenem nazad. Ja mislim da bih mogao sad ovdje levo. I ovdje ćemo negdje da stanemo. Šta se dešava ovdje? Rutinska kontrola. Pretpostavljam. Ovdje će biti neki lep vidik, lep pogled. Mislim da ćemo upravo ovdje da stanemo i da napravimo jednu sličicu. Sjajno. To je to. Ništa više od ovoga mi ne treba. Čapava dole. 2000, samo izvinjavam se, nisam video. 2676 km. 2425 je bilo kad sam krenuo, tako da je to tačno 250, ajde da kažemo tačno 250 km od polaska. Dobrodošli na Zlatibor. Sim Joy Max Z300 se pokazao fenomenalno. Sad ćemo napravimo jednu sliku, a da bismo napravili sliku moramo đubre da sklonimo koje stoka ostavlja. Čisto da nam olakša posao, da ne moram mnogo da koristim Photoshop. Vidio. Jaj, majko moja. Gentle Protect Condoms. Drago mi je da omladina misli na sebe. Ajmo jednu.
da uhvatimo što manje betona. Ništa ljudi, pravim pauzu par minuta, par desetina minuta vjerovatno, pa vozimo dalje. ...263... 740... 2,81 prosječna potrošnja. Resetujemo trip. 2,81, mislim da u normalnim uslovima vožnje ni ADX 125 to ne bi uspio da izvuče. I to je to ljudi, nastavljamo dalje put nazad za Beograd. Nakon nepunih 15 minuta pauze, kafe, čokoladice i malo vode, spreman sam za drugi deo vožnje, jer je stvarno ovo skuter koji traži da se vozi. Idemo prema Užicu i kao što rekoh, pošto bih da se ovaj put malo brže vratim nazad, vjerovatno ću ići autoputem, pa da znate, čisto da se ne iznenadite. Inače, iako sam napunio gorivo do vrha, do čepa, bukvalno vidite da ovaj merač nije baš na vrhu, vratit će se u nekom trenutku. Vjerovatno mu treba malo vremena da ukapira da se podigao dovoljno nivo goriva. To mi se dešavalo i na Joyride-u u posljednje vrijeme, pre nego što sam ga prodao. Ne znam zbog čega. U stvari, čekaj samo sekund, ajde da stanemo kad već imam ovdje parking. Samo ću da stanem na kratko. I to ću ovako da ga naslonim na ivičnjak, da ne moram da držim kočnicu. Moram da ga ugasim da bih otvorio rezervoar. Samo da provjerimo. Pa dobre, pun, evo vidi se ovdje gorivo. Znate, rekao da nije bilo ono da sam ja sipao pa delovalo da je puno, a onda se ponovo slegao nivo goriva, ali nije. To je to, sad će onda, evo ga, sad je na punom. Dešava se nekad, ne znam zbog čega. Oba. Ali dobro, nije ništa strašno, u što je lep pogled. Ništa strašno. Ne utiče na vožnju, ne utiče na ponašanje skutera na putu. Inače, ponosan sam na sebe što sam ovaj put izvezao bez korišćenja telefona i navigacije. Mislim, svako normalan to može da uradi jer postoje normalni putokazi, ali ja sam se stvarno toliko razmazio kad je korišćenje navigacije u pitanju i toliko sam prestao mozak da koristim da je to već postajalo zabrinjavajuće. Tako da sad se također vraćam bez navigacije, samo gledamo zelene putokaze na kojima piše Beograd. To je to. Ništa drugo nije potrebno, jako je jednostavno, ne treba ti telefon, možeš ti to, ajde. Evo, trenutno Beograd, bravo. Žuti putokaz, ali ajde, pozeleneće u jednom trenutku, tamo negdje oko Čačka. Sad ćemo malo na ovom spustu da se davimo i gnjavimo zbog ove duple pune linije i zbog nekoga koji je na čelu kolone, ako baš striktno poštuje ovo ograničenje od 60 na sat. Ništa, da se ne smarate i vi, ajde, ja vozim kako vozim, pa čujemo se ponovo u nekom trenutku. Vozimo dalje prema Užicu. Malo pre mi je u susret prošla kolona od možda 5-6 Porschea. Tako da moguće da će na Zlatiboru da bude neki događaj na tu temu. Onako mislim, zanimljiv prizor je bio. Nije mi bila uključena kamera pa ne snim ih, ali verujte mi na reč. Ja sam i dalje pod utiskom prosječne potrošnje koju sam mu izmerio. Ne znam šta da vam kažem, skuter od skoro 300 kubika i 26 konja koji sam, mislim, jeste bila to pretežno magistrala i neka brzina od oko 90 na sat, ali svejedno 2,8 ja nemam reči.
oduševljava me iz minuta u minut, sve više i više. Oblaci u daljini, ni malo mi se ne sviđaju, a na telefonu sad, pre nego što sam krenuo sa Zlatibora, na telefonu mi je izašla notifikacija da uskoro počinje kiša na Čukarici, tamo gdje ja živim. Jutros kada sam planirao, razmišljao gdje da se vozim, da li da se vozim uopšte, pogledao sam prognozu za Beograd, za Čukaricu i video sam da do naredne, šta je danas, četvrtak, da do naredne subote neće biti kiše. Sunčano, toplo, bez oblaka, bez ičega, ali ovo vreme više nije normalno i ova prognoza nije normalna i menja se bukvalno iz minuta u minut. Tako da ne znam kako bude, šta bude, pokisnuću ili neću, nemam jaknu, nemam pantalone, nemam navlake za noge, nemam gume za kišu, šta da radim? Vozit ću 50 na sat zaustavnom trakom i to je to. Jao, prijatelju, nećeš valjda ti u tim Bermudama do Beograda? Hrabro i ludo. Dobro. Ni ove moje farmerke nisu neka, bog zna kakva zaštita, ali opet bolje je nego da imam gole noge. Ok, svako vozi kako hoće. I tako, idemo dalje prema Užicu, pa valjda onda prema Čačku, pa valjda na autoput. Sad ćemo da vozimo vjerovatno ovako u koloni još koliko god, nemam pojma. Tako da ništa, isključujem se ponovo i javljam se ponovo čim bude nešto vredno priče i snimanja. Samo sam morao da uključim kameru da vidite ponovo ovaj oblak dima kroz koji vozimo. Evo vidite i u retrovizoru, čim ne vidiš šta je sa druge strane, kao u zid da ulaziš. Mislim, ajde, prođi se kroz dim, zatvore se prozori, zatvorim ja ventilaciju na kacigi, vidi se naravno dovoljno daleko, nije toliko opasno, ali sad da padne kiša i da svu tu prašinu onako razmaže po putu i da to je, mislim, gore nego led, strašno. Ja sam ranije mislio da se bajkeri ne javljaju vozačima skutera, ali očigledno je samo potrebno da se ja javim prvi i svi uredno odgovaraju, bez izuzetka. I ovi na Harley Davidsonima, i na GS-ovima, i na Adventure, i na kruzerima, i na sport motorima, na svemu, bez izuzetka. Pozdrav je uvek tu. A dobro, što kaže, svi smo mi na dva točka. Svi smo mi jedna velika porodica. 10:30, 2700 km tačno. Aj sad neću da računam kilometražu na svakih 50 km. Ništa sad, ako ništa drugo, lepi put i lepi predeo. I to u mnogome olakšava ovu sporu vožnju od 60 na sat. Nije ni da mi treba nešto mnogo brže. Ajde, još malo ćemo da prođemo i Užice i sve to, pa ćemo onda voziti lepo autoputem, pa će onda drugi da kukaju što ja vozim 110, a ne 130, ali dobro. Tvrđava čuva Užice, ne znam da li je vidite. Šta je s ovom kamerom, zašto je pod ovim uglom? Pokušavam da snimim, ali ne može bolje od ovoga, da ne bih uganuo vrat ili možda udario u ovog ispred sebe. Da, to se dešava kada gledate sa strane, a ne u put. Ok, približavamo se Užicu, sad će biti vjerovatno još sporije nego što je trenutno, pa nema šta tu da se vidi posebno, a mi se onda vidimo i čujemo pa tamo negdje između Užica i Čačka vjerovatno, ili tako negdje gdje već bude nešto zanimljivo. Ajde, čao. Prošli smo Užice, prošli smo Sevojno, ponovo idemo ovim lepim putem na kome je nažalost velika gužva. Kad mogu i šta mogu ja preteknem, kad ne mogu ćutim i trpim. Sad može malo, par jednog.
Za ovako neku vožnju ja mislim da je 300 kubika onako, neću da kažem optimum, ali minimum. Sa 125-icom bih već morao da vozim u koloni, da čekam da prođe. Pozdrav za kolegu iz Užica. Sad smo se baš zaglavili, ali dobro, šta da se radi. I sad već malo meni postaje vrućina u ovoj jakni. 10:43, sunce polako izlazi. Da li možemo kamion? Možemo. Nisam rekao u prethodnom snimku kad sam radio onu recenziju, ali ima dobre kočnice. Malo sam ga i na poligonu probao, to nisam snimao i lepo koči. Kao i uvek, nije kamion problem, problem je neki mali autić koji vozi neko ko se plaši, ko nema mnogo iskustva ili šta god drugo da je u pitanju i ko nije svestan da je napravio kolonu od 50 vozila iza sebe. A vozi ispod ograničenja, znači nije ni do toga da poštuje propise. Ajmo sad da vidimo šta možemo da uradimo. Srećan put želi nam grad Užice. Dobrodošli u Požegu. Što je lepo. Mnogo mi se sviđaju ovakvi predeli kao neke kotline, onako okruženo planinama, a ovdje u sredini isto onako lepo zeleno, baš lepo. Jel mogu da ponovim treći put istu stvar koju sam već 2 puta rekao tokom ovog snimka? Mnogo mi je žao što nemam više vremena da se više i duže i dalje vozim po svim predelima Srbije. Čak nema potrebe ni van Srbije da idem, jer još uvek ovdje kod nas ima mnogo lepih krajeva gdje je mnogo lepo voziti. Uživanje u svakom kilometru, osim tamo kad smo bili u koloniji, ali ajde, to sam već zaboravio. Sada vidimo šta imamo ispred. Imamo neku Škodu sa zatamljenim staklima. Da li ima presretača na ovom putu, a? Šta mislite? Užice, Čačak, javite se, napišite komentar da znamo i mi ostali, da budemo bezbedni. Rizično. Ništa, ajde, strpit ćemo se malo pa da vidimo. Prošli smo, šta god da smo prošli, Požegu ja mislim. I idemo desno, idemo prema autoputu. Samo da vidimo kuda sad, Čačak levo. Dobro, ja neću u Čačak. Aha, Beograd levo, eno ga tamo piše. To je to. Migavac isključen. Desilo mi se u današnjoj vožnji par puta da mi je ostao uključen migavac. Ako neko iz fabrike gleda i sluša ovo i razume, imat ćete engleske titlove. Ja vas, ljudi, molim vas, stavite onaj zvučni indikator cak, da znamo da li smo zaboravili migavac. Hvala unapred, zadovoljan korisnik. Mislim, zadovoljan sam. Ja volim Sim, super mi je, odličan odnos cene i kvaliteta, uloženog i dobijenog, samo eto tako par nekih sitnica, mislim, ako nije problem. To da cakće taj migavac i štitnike za ruke i to je to. Ostalo ću ja da kupim i ne treba mi u stvari ni kofer, ni ništa. Sve je super. Ništa, idemo polako prema autoputu, pa ajde, javljam se tamo negdje na naplatnoj rampi, gdje god to bilo, nemam pojma nikoliko imam do tamo. Evo nas na naplatnoj stanici. NP nećemo. Mislim, hteo bih ja, ali
Ne može. Ok. Da vidimo, može meni jedna. Hvala. Kategorija 1, tako je. I sad ću ja samo da ovdje stanem na kratko. Da ne bih ostao bez ove kartice. To je to. Dajte mi samo sekund. Samo na kratko da siđem sa skutera, da malo vode uzmem. Ožednelo se. Čekaj, ajde prvo ovo da stavimo u džep. To bi bilo pametno. Tako. I to je zalepljeno. Tu je đubre koje sam poneo sa Zlatibora, ništa ne brinite. Sad moram samo da podignem kacigu da pijem vode. To je to. Voda hladna i dalje. Kao i kad sam je kupio tamo negdje gdje sam stao u Milanovcu. Što je super. To je to. Izlazimo na autoput i vozimo autoputem prema Beogradu. Neće biti zanimljivo, to odmah da vam kažem, jer autoput ne može da bude zanimljiv. Da vidim bateriju. Baterija je ok. Tako da neću ja ni ostaviti kameru uključenu non stop, naravno. Jednostavno, kad bude nešto zanimljivo, ja ću to da snimim. Kad ne bude, ništa. Ajmo polako. U stvari, ja sam napravio ovdje pauzu sad 5 minuta, znate zašto? Zbog onog merenja prosječne brzine, da malo ovdje izgubim na vremenu, da bih onda mogao da vozim 160. Šalim se. Ono što sam htio da kažem, palo mi je to na pamet malo pre. Palo mi je na pamet da možda nekome malo nedostaje, da na mojim klipovima više vidi kako guram skuter do njegovih granica, kako isprobavam maksimalnu brzinu, makar na autoputu, jeli, kako testiram maksimalno brzanje, kako ga vozim autoputem 130, 140, kako koristim njegovu snagu na magistrali da sve živo ispretičem, ali jednostavno to nije poenta, to prvo nije moj način vožnje, iz više razloga, a drugo, to nije poenta mojih klipova. Poenta mojih klipova je da vi vidite da sa skuterom, konkretno Sim Joy Max Z300, da taj skuter može da ide lagano, udobno, komfortno, prijatno, 90, 100 na sat, magistralom, autoputem, kuda god da vozite, i da vi možete u jednom danu da dođete od Beograda do Zlatibora i nazad i da vam potrošnja bude 2,8 litara na 100 km. To je poenta mojih klipova i to ja želim da pokažem. Ne zato što želim da sad ja izreklamiram Sim ili šta god da vozim, nego zato što želim da reklamiram ovakav način vožnje, to želim da promovišem i želim da pokažem da može i ovako da se vozi i da se uživa u ovakvoj vožnji. Da, treba će vam 3 sata do Zlatibora i 3 sata nazad. Nekom drugom bi možda trebalo 2 i 2 ili 2,5 i 2,5. Ali opet, ja mislim da ja podjednako uživam u vožnji, zašto je sad ovdje 60. Ja mislim da ja podjednako uživam, možda čak i više u ovoj vožnji, nego neko ko siluje motor do kraja, ko se trudi da vozi što brže, da ispretiče što više, da što brže uđe u krivinu. Ja jednostavno ne pravim sam sebi taj pritisak, nemam šta kome da dokazujem, ni sa svojim iskustvom od jedva 2,5 godine, ni sa svojih 40 i malo više godina života. Znači, ja dokazujem neke druge stvari na neki drugi način. A skuter mi služi da uživam u vožnji. Koliki tunel, čoveče. Ja čekaj, je li ovo onaj tunel što je bio u novinama da nema neku upotrebnu dozvolu, da neki inženjer nešto nije htio da potpiše, pa su morali da dežuraju vatrogasci i hitna pomoć na ulazu i na izlazu. Ok, sad sam se
dobro je da sam se sjetio na vrijeme. Ništa, onda ćemo malo ograničenje da zanemarimo i malo ćemo brže da vozimo, jer ipak bih da izađem što pre iz njega. Da mi ne padne nešto na glavu. Novogradnja. Tako da vam kažem, nećete vi gledati nešto mnogo na mom kanalu pun gas, zavrtanje gasa do kraja, neću voziti Hayabusu sigurno i slične stvari, jednostavno meni je ovo uživanje. Ono sa 50 kubika što ste gledali, to je bilo neko zezanje, to je bila neka zabava na svoj način, ali 125-300 kubika, tako neka kategorija, to je ono što meni najviše leži, što ja najviše volim i jednostavno ovo je vožnja koju ja volim. Policija. Neće me stići. Jer će sada vozim 100. Ja nemam pojma koliko je ograničenje ovdje sad, da li je i dalje 60 zbog ovih šunjeva koji mislim da više apsolutno nemaju svoju svrhu. Ali ajde, vidjet ćemo. Dobra stvar je što ni iza mene nema nikoga, tako da nikome ne smeta. Tako da, eto, to je bio jedan malo duži monolog, čisto da neke stvari malo ja razjasnim i da vi budete svjesni zašto vozim ovako kako vozim, kao što nekada davno reče naziv jednog mog klipa. Aha, zbog ovoga su ovi čunjevi ovdje, ok, neki radovi su u toku tu. Ok, cool. Ništa, 100 na sat, savršeno ograničenje za mene. Ništa više od toga ne tražim i ništa brže od toga mi ne treba, niti želim da, niti volim da vozim brže od toga. 102, 103, to je to, tempomat uključen. Mnogo dobra stvar ovaj throttle lock za ovako neke duže vožnje. Samo malo sad popustim gas ako vidim da idem prebrzo i to je to, mogu da malo odmorim ruku i idemo za Beograd. 140 km ovim tempom, pa ajde, sat i po, možda 2, jer ne znam šta će sve biti na putu, da li će biti nekih sastoja i radova i tako to. Sad je 11:07, znači trebalo bi negdje do pola 1 da stignem kući, što je meni savršeno. Samo ću da možda u nekom trenutku stanem da provjerim bateriju, da provjerim i promenim bateriju po potrebi. Počinjem malo da se kajem što sam loše govorio o Joyride-u, o ADX-u 300, zbog toga što nemaju ovdje onako na otvorenom neki punjač, neki USB port, nego zato što imaju samo u onoj kaseti. Zato što sad vidim da mi je to ipak korisna stvar da u ovoj pregradi imam punjač u koji mogu da ubacim onaj svoj punjač sa baterijama, zatvorim ga, zakačim ga kablićem i on sad meni puni 3 baterije dok je 4. u kameri i ovo snima. I taman jednu potrošim, drugu stavim, ovu stavim staru da se puni, tako da je to, taj ciklus je savršen, jer taman dok se jedna baterija potroši, čak i ako bi konstantno snimala, bar jedna je stigla da se napuni do kraja i onda nju stavljam i tako idem u krug. Sad, tokom ove vožnje i tokom one jučerašnje vožnje kada sam išao do Valjeva i nazad, ja sam malo taktizirao i kameru sam palio i gasio, znači ne samo snimanje, nego kompletno kameru isključim, pa je ponovo uključim u nekom trenutku, ako znam da neću snimati recimo narednih 10-15 minuta, nemam pojma, isključim kameru potpuno, jer verujem da bi više baterije potrošila čak i onako na stand-by-u, nego da je tako jednom isključim i ponovo uključim. I u ovoj vožnji do Zlatibora se pokazalo kao dobar pristup, tako da verujem da ću to nastaviti da radim na nekim dužim vožnjama. 3 baterije punim, jednu palim, gasim i onda mogu da snimam bukvalno ceo dan. Kartica je valjda 512 GB, tako da i to može da izdrži, da ima snimka koliko god hoćete. Aj sad ovo, opa, ok, ne preteruj. Učio sam ja na poligonu izbjegavanje prepreke, ali nisam baš vežbao sa 90, sa 100 na sat.
E sad, pošto ja vozim tehnički u suprotnom smjeru, jel mogu da učestvujem sad u nekom TikTok izazovu da dobijam koliko beše 100 evra po kilometru, tako nešto, a? Šta sad nije for? Ništa. Koji su to bolesnici, majko moja, znači jedan od razloga zašto smatram da treba uvesti smrtnu kaznu je upravo to. Hoćeš da voziš u suprotnom smjeru autoputem, znači hoćeš da pogineš, ok, ajde da ti to država sredi o svom trošku, da ne nastrada još neko u tom procesu. Nikakav problem, i onako nisi koristan član društva, i onako od tebe nikad ništa neće biti. Nemoj džabe trošiti kiseonik. Mislim, na ovom svetu će ukupan IQ da opadne sa 80 kad se to dogodi i to je to. Opet neki malo duži tunel. I evo ga ponovo, gledali smo svjetlo dana. To je sjajno. I idemo dalje, čujemo se ponovo malo kasnije. ...2775 km, što znači da smo od polaska jutros prešli tačno 350 km i ja se i dalje osjećam sjajno. A rekao bih da se i Joy Max osjeća sjajno. Tako se bar ponaša, tako funkcioniše, tako vozi. Zašto 80? Zašto 80? Pa zar nije dovoljno sporo što vozim 100 na sat? Ok, dobro, vozim negdje između 100 i 120. Mislim, gas mi je zaglavljen više manje u istom položaju i onda u zavisnosti od toga da li idem uzbrdo ili nizbrdo ubrzavam i usporavam, tako da sad, ajde, evo, 80, to je to. Na izlasku iz tunela ima sigurno kamera koja snima suprotan smjer. Nema? Ne? Nema kamere. Ok, super. Šta, idemo ponovo 100. Ja se bar nadam da mogu ponovo da vozim 100 legalno. Što je lepo. Kako lepa slika. Divni predeli. Lep put. A vala lepo i meni da vozim. Lepo i vreme, malo već postaje onako da mi bude vrućina. Ali nije strašno, bar ne pri ovoj brzini. Baš je lepo svuda okolo, gdje god da pogledate. Mislim da mi je sa te strane, koliko su lepi pejzaži i okolina, mislim da mi je ovo do sad najbolja vožnja. Najfotogeničnija. Taman dovoljno ovih pufnastih oblaka, da ne kažem cumulonimbusa, jer tako zvuči malo zastrašujuće, kao da donose neku kišu i oluju, ali ovako za sliku su sabrušeni. Neka buba mi opet ulete. Idemo u senku. Da li će da display promeni mod na noćni? Neće. I dalje ima dovoljno svetla. I ponovo neki tunel i ponovo će morati da usporavam na 80. To me malo nervira. U tunelu nismo sami. Pa nismo. Iza mene ide kolona koja vozi 130. Zašto bih onda ja usporavao na 80? Da sam sam, lako bih ja. Ništa, on će da uspori i ovako i onako na ovom gasu, pošto je sad malo ovdje uspon. Samo da vidimo. Ako naiđem na neku kameru, da ga malo spustim. Baš da ne bude problema. A još malo. Tako. Sad može malo brže. Evo ih kamerice ovdje, ja bih rekao. Ok, dobro, nećemo baš 75 da vozimo. To je problem sa ovim zaglavljivanjem gasa, što ne možete nikad precizno da namestite brzinu, nego zavisi od otpora vazduha, od nagiba, da li idete uzbrdo, nizbrdo, da li ste na ravnom. Tako da morate malo da štelujete i da podešavate. Dobro, u svakom slučaju olakšava posao pri dužim vožnjama. Ovdje je ovako lepo i hladno u tunelu.
Taman malo da se rashladim pre nego što ponovo izađem na sunce. Idemo 100 na sat, taman, tačno koliko mi treba. I ponovo lepa slika. I tako non stop. Prelepa vožnja, moram priznati, prelepa vožnja, zaista uživam. I kao što rekao, u odlasku na Zlatibor moram da ponovim sad sa tog aspekta, sa aspekta uživanja u vožnji, mislim da mi je ova najbolja od svih dosadašnjih. Ali eto, sve se nekako poklopilo, i slobodni dani, i lepo vreme, i dobar skuter, i dobri putevi, i radni dan, nema gužve, i sve je savršeno. I potrošnja od 2,8, mislim, šta da vam kažem. Opet 80, daj bre. Zašto? Pogledaj, tunel nepunih 300 metara, vidim tamo kraj tunela, osvetljen je, iste širine kao i ovaj normalan put. Zašto moramo da vozimo 80? Dobro, da se ne uspavam, da mi ne bude dosadno, verovatno zbog toga. I tako ljudi, ajde malo ponovo da gasim kameru, mislim ovakav je sad put non stop, tako da možete da vratite snimak i 10 minuta unazad pa da gledate u krug. To je to, vidjet ćete ovo isto. Pa se vidimo ponovo malo kasnije. Ja ne znam zašto ljudi ne vole autoput i zašto govore da je autoput dosadan. Pogledajte vi kroz kakve predjela ja vozim. Krivine samo idu levo desno. Ograničenje 100 na sat. Savršenstvo, znači ja bih ovako sad vozio, ok, malo sporije verovatno, ali ovako bih vozio i Ibarskom magistralom. Isto je ovako lepo sve okolo, dobar je put, ali ovdje imam dve trake na magistrali, jednu, ne može da me neka kolona usporava i neki kamioni. Ovo je sjajno, ne znam šta fali autoputu. Mislim, samo nije poenta voziti 160, jel da, i onda je sve ok. Ali ja bih ovako mogao da vozim do sutra i da mi ne dosadi po ovakvom putu i po ovakvim predelima. Sjajno. I na ovakvom skuteru. Moram i to da kažem ponovo, oduševljava me. Tako ga je lepo voziti. Znači, kad sam počeo da vozim pre 2,5 godine, kad sam uzeo Mustanga, naravno i sa 0 iskustva i na 125 kineskih kubika, par puta sam izašao na autoput i to mi je bilo strašno, to je bila katastrofa i rekao sam sad sam ovo uradio i nikad više. Ali sa ovako nečim, meni je ovo uživanje. I čak moram priznati i veće uživanje nego u odlasku na Zlatibor, jer je bezbednije voziti ovom brzinom i stvarno ne vidim nikakav problem u ovakvoj vožnji od Beograda do Zlatibora i nazad. Ok, ne baš do Zlatibora, ali skoro. Ima relativno često ima ovih parkinga sa strane, makar i nekih malih, to mi se sviđa, ali ni jedna benzinska pumpa. Evo ja, kad sam izašao preko na autoput, tamo kod Požege, Čačka, gde već, kod Požege, da, ni jedna benzinska pumpa dovde. Tako da mi je to malo problematično, stvarno, jer nisu svi krenuli sa punim rezervoarom. Jednostavno, neko možda putuje sa neke dalje lokacije, neko je možda krenuo sa Zlatibora, ali nije napunio rezervoar do vrha. I sad ne znam, ajde vidjet ću, ja se iskreno nadam da će bar jedna pumpa biti negdje do Beograda. Mislim, stvarno, bilo bi suludo da je drugačije. Nije to mala kilometraža, ima tu 100 i nešto kilometara, skoro 200, tako da... Tako, vidjet ćemo. Ako bude neka pumpa usput, uključujem ponovo kameru pa snimam, a do tad uživam u lepim krivinama, u lepom putu, u lepom okruženju, prelepom. Stvarno savršenstvo za Bože. Verujem da postoje ljudi koji misle drugačije i koji je autoput mnogo smara, ali meni je ovo toliko opuštajuće i toliko uživam da ne mogu da vam opišem.
2827 km na satu, tako da mu to dođe više manje okruglo 400 km od polaska jutros. Bez ikakvih problema i dalje, osim što malo postaje već vrućina, ali dobro, to je bar lako podneti. Oni tamo oblaci mi se ni malo ne dopadaju, ono i avioni zaobilaze, tako da vidjet ćemo šta nose i da li su iznad Beograda, ne mogu sad da procenim baš odavde, mada ima ih svuda i levo i desno, tako da mislim da idemo prema njima kako god da okrenem. Ali dobro, šta se radi. Šta sam htio da kažem, ništa novo. Ništa novo, put je i dalje super, malo smo izašli iz onih planina, tako da je sad malo onako ravniji pejzaž, i dalje prelepo, i dalje zeleno svuda okolo, i dalje dobar put. Ja sam i dalje na nekih 110 na sat jer tako mi se sviđa, ograničenje je 130, ali o tome neka razmišljaju ovi drugi. Sim i dalje samo jedna crta goriva manje od maksimuma, temperatura na 4 od 7 crta od polaska, znači to drži konstantno, nikakvih problema nema. Čak mi sad toliko i ne smeta, bar pri ovoj brzini, ni što je vizir malo niži, navikao sam se nekako na ovaj osjećaj, nije strašno. Udobno, mjesta za noge sasvim dovoljno. Naslonio sam se lepo, zavalio sam se, uključio tempomat, još samo neku kaficu da skuvam da pijem ovdje dok vozim. I to je to. Uživancija. Uživancija. Ne znam šta drugo da vam kažem. Ja mislim da će uskoro biti isključenje za Lajkovac. I dalje nijedna benzinska pumpa ni sa jedne strane. Strašno. Ja se iskreno nadam da ljudi koji putuju iz inostranstva i koji koriste ovaj put, da se informišu unaprijed gdje mogu da sipaju gorivo, jer ko ne zna, a ne zna realno, ni ja nisam znao iako sam odavde, ali eto, može se dogodi da krenete na put, računate da imate goriva za jedno 100-150 km i da vam to ne bude dovoljno. Mislim, imate uvijek opciju da izađete sa autoputa pa da negdje sipate gorivo u nekom mjestu pored pa da se onda vraćate, ali to je prevelika muka i preveliko cimanje. Ja sam na nekih 118-120 na sat, verujte mi, i ne primećujem ovu brzinu, meni je prelepo. Za 2 km Šumadija. Ako niste znali, sad znate. Valjevo, Lajkovac desno, ne. To bi značilo da onda idemo Ibarskom magistralom, a ne vozi mi se magistralom trenutno, da budem iskren, nekako mi je lakše i lepše ovuda. Do Beograda još 53 km, tako da ja, ajde malo samo sada ovo izobilazim ovdje, da pokažemo šta može Joy Max. Može on i više od ovoga, ali nema potrebe. I dalje vozimo svojim tempom. Samo sam htio ove kamione da ispretičem, da me ne smaraju. Nisam na vrijeme uključio kameru, ali ako vidite u retrovizoru, prva benzinska pumpa sa jedne i sa druge strane autoputa. Benzinska pumpa Mol, McDonald's, parking. Evo, to je znači nakon isključenja za Lajkovac, još nekih 5, 6, 10 km. Prva šansa da sipate gorivo od Požege.
Ja mislim i jedina. Stižemo ponovo na ovu idiotski urađenu naplatnu stanicu gdje je desno traka za ENP i na znacima piše da je desno ENP, a u stvari je ENP levo. I ja stvarno ne znam koji je ovdje lud. Možda ja, ne znam. Ali dobro. Ovo i dalje stoji ovo parče gume od juče ovdje. Sad ćemo ovako. Zdravo. Samo trenutak. Evo ga, kartica. Ako je prošlo, to je to, ne treba račun, ne treba ništa. Hvala. Samo da sad mi stanemo negdje da se ja spakujem. Telefon i sve ostalo. 480 dinara. Putarina od Čačka, odnosno od Požege do ovdje, za skuter. Pisalo je 960 tamo na onom displeju, ali verovatno ga onda oni podele sa dva kad vide da je skuter. Nemam pojma kako to funkcioniše. Dobro. To je to, samo da vidim ja koliko baterije imam. Ok, izdržat će. Ljudi, 2872 km. To mu dođe 400, skoro 450 km od polaska. Hoću da pređem 500. Makar se vozio i bez veze do Avale i nazad ili gdje god. Hoću da pređem 500 km u jednom danu, to mi je nova misija. I onda idem da sipam gorivo. Od prethodnog sipanja goriva 194 km, 2 crte sam izgubio, sjajna potrošnja. I to je to. Sad neću snimati jer više manje će sve biti autoput dosadno, tako da se ponovo čujemo kad budem na nekih 500 km ili kada budem na benzinskoj pumpi. To će za vas biti za bukvalno sekundu, a za mene će vjerovatno potrajati bar jedno pola sat. Ajde, čujemo se. I ljudi, to bi, ja mislim, bilo to 2924. Ajde da kažemo da je 2925. Evo ga, 25. Što znači da je to okruglo 500 km od polaska. Svaka čast i meni i Joy Maxu. Ne znam šta drugo da kažem. I sad ćemo da vidimo ovako. Prešli smo 247,9 od posljednjeg sipanja goriva. Sad ćemo da vidimo na čemu smo. Da vidimo šta kaže. Znači ovo je bila uglavnom vožnja autoputem. 110 na sat više manje u prosjeku. I nakon naplatne rampe kada sam posljednji put isključio kameru, od tad sam vozio malo, onako ozbiljnije, bilo je tu 130-135, znači nije baš da sam ga štedeo. Išao sam obilaznicom do Orlovače i onda se isključio i došao ovdje do Belih voda na pumpu. I evo da ga napunimo do čepa kao i prošli put, da bude vjerodostojno. Da vidimo šta kaže. 721 podijeljeno sa 247,9 2,91. Molim lepo. To je to. Rukavice se raspadaju. To je sjajno. I idemo. I završit ćemo ovu vožnju negdje u hladovini, recimo u Košutnjaku, da samo napravimo neki presek i da napravimo u stvari neki zaključak i da vam ispričamo onako svoje viđenje današnjeg dana, pa da se onda polako pozdravljamo. Da se namestim. Jel me vidite? Vidite me. Ovako valjda izgleda čovjek koji je vozio 500 km u jednom danu. I znam da to nije ništa i znam da to može mnogo više i mnogo bolje, ali meni je ovo bila ubedljivo najduža vožnja do sada. Par reči o samoj vožnji. Kao prvo, SIM, tu je negdje. Evo ga. SIM Joy Max Z300 se pokazao fenomenalno.
Osim toga što nema štitnike za ruke, koji mi doduše na ovoj vrućini nisu potrebni, i što je malo komplikovanije bilo dohvatati ona dva tastera da menjam prikaz na displeju koju kilometražu hoću da vidim. Sve drugo je fenomenalno, znači ja ni jednu jedinu zamjerku nemam. Sad sam sipao gorivo, vidjeli ste koja je bila kilometraža, ne kilometraža nego potrošnja 2,9, 2,91, evo ostalo mi je još sačuvano. Pre toga je bilo 2,8, znači ja stvarno nemam šta drugo da vam kažem i nemam šta da dodam. Ok, nisam vozio 130 autoputem, to stoji, ali ne želim da vozim 130. Šta god da imam, koji god skuter ili motor da imam, meni ne prija ništa brže od 100-110 i za tako neku vožnju jako udobno, jako veliki prostor ispod sedišta, mogu da spakujem šta god hoću, mala potrošnja, savršeno. Sjajan skuter. Što se mene tiče, ja sam izdržao ok, napravio sam koliko, možda tri, ajde da kažem pauze. Jedna je bila u Milanovcu u odlasku da sipam gorivo, ne da sipam gorivo, nego da kupim vodu i kafu i šta već. Druga je bila baš na Zlatiboru, da onako popijem tu kafu i pojedem čokoladu i malo dođem sebi. I treća je, to je bilo kao malo duže, nekih 10 minuta. I treća pauza je bila kad sam ušao na autoput na naplatnoj rampi i kad sam izašao na naplatnoj rampi. Znači samo da kartice ne spakujem, da stavim rukavice, da još malo vode popijem i to je to. Znači nikakve posebne pauze nisam pravio i ok mi je. Lepo se osjećam, super mi je. Mogao bih bukvalno sad ponovo da sednem i da se vozim ne znam nija gde. Ali neću. Danas ne planiram da idem za Novi Sad. Što se neke moje pripreme tiče, nije postojala nikakva posebna priprema. Organizovao sam sebi slobodan dan, pogledao sam vremensku prognozu, sipao gorivo i to je to. Ništa posebno. Znači, nikakve posebne planove nisam imao, čak nisam ni proveravao ni neko stanje na putevima, da li ima nekih radova ili nema, nego sam krenuo pa kako bude. I bilo je super. Put kao put, vidjeli ste, fenomenalan je skoro celom dužinom i u odlasku i u povratku, tako da je i put bio super i okolina, priroda, pejzaži, sve ono što sam mogao da gledam tokom same vožnje. Nije bilo velike gužve, osim malo u odlasku i u povratku između Požege, Čačka, Užica, ali ajde, to sam nekako preživeo, nije bilo ništa opasno. I ja bih rekao da nemam šta drugo da vam dodam. Iskreno, krenuo bih u ovakvu vožnju ponovo u bilo kom trenutku sa ovakvim skuterom, konkretno sa ovim skuterom, znači stvarno me je oduševio. Kad bih se vratio sad kroz vreme jedno pola godine ili koliko već, kada bih ponovo planirao da pređem sa 125 na 300 kubika, između ovoga i Joyride-a mislim da bih odabrao ovaj bez razmišljanja, samo kada bih, naravno pre kupovine, odradio test vožnju i kada bih se uverio u sve ono u što sam se uverio u ova 2 dana. 4390 evra, isto kao, više manje isto koliko sam platio i Joyride, tako da je za tu cenu ja mislim da ovdje dobijam malo više. Malo veći rezervoar, udobnije sedište, udobniji položaj nogu, vizir više manje isti, čini mi se da je startniji i da bolje vuče. Svetla, ne, onako, ni kod jednog ni kod drugog nisu ništa posebno, ali ja je onako ne vozim noću. Ovaj ima manje točkove, ali ja u ovim vožnjama nisam primetio da mi to smeta. Tako da i naravno prostor ispod sedišta neuporedivo veći. Tako da je meni Joy Max u ovom trenutku apsolutni favorit. To sam već pomenuo nekoliko puta, ali ne škodi da kažem opet. I tako to je to. Odmaram, hladim se, da se malo resetujem. Prešao sam, kao što rekoh, malo više od 500 km u jednom danu. I super mi je i mogao bih da ponovim ovo kad god hoću. Tako da, ljudi, hvala vam što ste bili sa mnom u ovoj vožnji. Nadam se da vam nije bilo previše dosadno i ništa, to je to. Vidimo se u nekim narednim vožnjama, recenzijama, nemam ja pojma šta će da bude, vidjet ćete i vi sami. Ajde, živeli!
Ćao.